Pa gledajte, vi možete stječi dojam kakvi god hoćete i nametati narativ kakvi god hoćete. Mi ovo što pričamo ove godine, pričali smo i prošle godine i pretprošle i kad je bilo domovinsko pokreta i kad nije bilo domovinsko pokreta. Plakat je takav kakav je plakat, meni dalje niko nije rekao točno šta na tom plakatu ne valja, šta točno smeta. Zašto da imamo dva? To pitajte onoga ko je napravio drugi. Plakat je napravljen, plakat je trenutno, ja vam kažem da je u hrvatskom narodu plakat već preko 100.000 komada napravljen plakata. Preko 100.000 komada, bit će ih još više. Ovo je jedan jedini plakat. Mi pričamo 100.000 naprema jedan plakat. Neka to je njihov plakat i na tom plakatu nema nijedne zastave, se vidi. Rekli da će biti sve zastave ratnih postrojbi, to su sve spuštene zastave, se ne vidi ni jedna.